Ovo je... Ovo Vinko, nešto imaš ovdje u gepeku, jel? Ovo je za curicu od Keke. Ja. Za Keko Kilijana, našeg, ja mislim, i njegov porod. Mislim da će joj dobro doći. A ovo za curicu? Ona je u ono jako osjetljivo vrijeme, njezino sada curica 12 godina, jel, koliko čast ima. Ja mislim da će joj dobro doći. Ma hoće, super će doći. Tako ima ovdje i ruksaka. Nema uslova nigdje ni oprati, to teško im je stvar. I ruksaka ima za školu. E, hvala, eto i dva ruksaka lijepa ima da može mijenjati. E, tako. To je pravo, će se obradovati. Vinko, baš ti hvala od evo sato. Ne vraćemo. U, nešto još imaš za kepu, jel? Pa naravno. Čovjek treba... Puno za curcu, a sad za Keko Kilijana. Čovjek treba da ima krov nad glavom, ja? A za kuću znači Keko Kilijana. E, tako. Svaka čast, 150 eura. Sitnica, ali hvala, ja mislim da će dobro doći. Ovo je veoma, veoma krupan iznos, pravo da vam kaže. Svaka čast. E tako. Obradovat će se Keko Kilijana naš. Da će krov nad glavom biti. Ja se nadam, ove godine ćemo mu kuću napraviti. I ja. Hvala još jedno. Nema na čemu. Šta je ovo? Neko biciklo parkirano ovdje. Biciklo neko parkirano. Šta je ovo? Pročitaj poruku na Face. Ajde. Da pročitam poruku na Face. Ovo je za Kekinu curcu ovdje garderobe. Neki ima, moram dat. Šta je ovo? Evo poruka je baš otvoren. Da donesem biciklo za Kekinu malu, pa joj daj. Eto, isporuči. Ja i nisam našao kod kuće. O, hvala Denise. Denis Brkić. Komšija jedan. Svaka čast. Svaka čast. Moram se čovjeku zahvaliti. Ništa, evo biciklo, to je ovo biciklo na polju. Hvala Denisu Brkiću. Morat ću odnijeti ovu garderobu i ove rusake. Ima ovdje i kačketa neki od Tomasa što je neki dan mi dao. Evo vidite, ovdje imamo za Kekinu. Ovaj kamera. Ja to. Evo. Ima kačketa. Garderobe je puna kesa ovamo. Kačketa razni. Evo vidite, ima dobar rusak za školu, ima još tu neki garderobe opremi, pa valja tu odniti sa Kekinoj curci gore i biciklo i ovo ima da se pravo obraduje, neće više posuđivati Kekino biciklo, sad će imati ona svoje. Aj, približavamo se kući Keke Kilijana. Sad je život, u biciklu život. Tablica, ispravno. Keka! Gdje si ti? Evo, ajde izaći. Hajde ti, ovo je za tebe. Vidi šta ste postali Kekin fanovi. Šta marči? Evo iz oblasti biciklo. Jo, baš dobro. Ja, ja, da ne uzmam više od tebe biciklo. E, tako. Poslao joj Denis, onaj tvoj komšija. Ej! Znaš ko je? No. Valjda je u curci njegove, nemam pojma. Ovo ti je poslao čovjeku što sam ja vodu našao, jedan iz Dervinti. Čovjek budi u Austriji. A tvoje, meni? Njoj, garderoba, sve ovdje. A mi su moje. Ništa tvoje, ti dobijaš za kuću je. A mi su moje. Ma, gada, ovo je sve za curcu, znači. Čovjek iz Austrije, znači, garderoba, sve od gospodina, od gospodina Tomasa iz Austrije, rodom iz Dervinti. Ja, hvala i svima. Zadrši ovoga. A biciklo ti od komšije, znači. On bio dolazio, kaže, nema niko kući, je li istina? Bili smo mi čita znamo. Spavali, jel? Ja, šta ću? Radio, jel, jutro se? Pa jutro je radio, preko će radio. Jutro je zašao dvije njive, jebiga. Kod koga se vašuje?
Pa Goru Mirčinu. Mirčinu, to ona žena što ti je dao za kuću, jel? Ja, i što tebe... 50 eura ti za kuću poslao. Ja, i ono što tebe gleda... Nije ona. A? U nje je ovaj sin. Čirka. Sinči. Hajde isprobaj to biciklo da vidimo znaš li voziti. Reka. Hajde da vidimo. Iđi, hajde probamo. Hoće onaj garderobu što prije da vidi. Da, nju interesuje, jel da keka. Ne može dočekat. Ne. Da se cijelo odnosu. Kroz ona posjeća gula kompir. Šta je? Gula kompir hoće. Ne mora što ma reći. Napravi večeru. Ona zna napravit večer. Jo. Mama će ona pobjeći iz kuće ubrzo, keka, da se neće udat, a? Neće, mladu. Kad bude nova kuća, ko bude, nešto i njoj lako dat iz kuće ko onim srcama, jel be? Neba, one pa nisu imale mjesta, kad bude mjesta, bilo šipak, bježa, nema do 25, jel be? Ne. Nek malo, jel be, sluša. Ma, bar ja slušam. Po kući nek radi, jel be? Ja. Pa gdje se radio, juče u Mirčinu, jel? U Mirčinu, ovdje, vidiš, ovdje, jebuga. Pa koliko se skašao? Dvije njive. Dvije njive? Ja. Kaži doći meni baštu skara, platit ću ti normalno, koji drugi što ti plaće? Oto, 30 maraka što ti doći zašat. Koliko? 30 maraka. Ujebu ne, a kod mene frta, on za pol sata ćeš uraditi. Ne znam ja koliko je. No, pa zar to ne ide Kaločinski koliko ima, koliko ima oni redaka? Toliko dnevce. Ili svejedno? Ja. Ne, a koliko je pol dnevce? Pol dnevce 25 maraka. Koliko, čitava dnevca 30, a pol 25? Ja. Opa, zar nije pol dnevce 15, ako nema čitava 30? Više, ba, kako to ti zaokružuješ nešto sve na... Ne, ođe ni cepa, ne posljedna, sad će biti po 10. Po 10? Pa onaj pjero cijepa po 10, jel de? Pa jo. A ti jedini cijepo po 7, jel drugo? Ja, i oči sad... Uj ti divi, no de smoraka, šta te jedi briga je? Pa oćeš, nećeš. No imamo zajebanci, jel de? Pa imamo, ja bi ti njega. Nemo, škud, škud. Drugo, evo, kupim je sjena, hajde, daš 15 maraka, pa... Ti da kupiš sjenom koliko daje, ja. A? O, to je... Pa najbolje reći, ali daj koliko daš, znaš, neće niko dati ispod 15 maraka, šta ja. Tebi briga. A ne možeš ti reći, ako ti kažeš drugačije, jel ne? Ovako daje, koliko daš, pa a... Ja. Može nekad kanti 20, a ono nisi više zradio odeste, jel? Pa ja. Eto, ja to ću morat uništi sad. Šta ćeš? Sutra mi je sestra došla. Sestra ti je došla? Dolazi. Kad je došla sestra? Sutra dolazi. Pa da vidimo za ovu zemlju. Gdje si ti planirao kuća da se pravi zemlja? Tu, sve obavno. Ovo u smislu odavde vam da bude kuća. Evo vidiš kako je ovo. Ovo je dom moje. Znači odavde do onog WC-a. Evo vidiš kako. A koliko u smislu to? Ovaj vidi cijel bara i dotešnjeg. I ovo ovdje kamen, jel? Tamo može kuća stati. Kuća. Ona kuća je negdje 8,5 sa 9. Ja, kad se ta rase računaju, znaš, vidi, ploča. Vidi. Ima mjesta, evo. Sinuć sam ja s Peđom to gledu. Jel voda, valja biciklo? Valja. Ide, jel de? Eto kolika je kuća. Pa ti kako trešna voda živi. Čega? Ovako i ovo. Pa gdje si ti mislio odako, odavde? Odavde, od. Ja? I koliko gore do ograde? Ha? Do ograde? Gore će biti put. A hoćeš što ni strane put da napravimo? Ja, ovo sve ravno. Koliko ćemo poravnati ovo? Ovo sve skidamo. Koliko? Nije voda do asfalta, jel? Do asfalta, sve skidamo. Pa treba će potporni zid onda praviti, jel? Nećeš. Misliš? Nećeš, ovdje ide on na skarpu. Aha. Pa eto, moće kuća stati. I ovaj će biti put skroz da vamo. A? Vam do oraha. Dokle moje dole. Hoćeš imat šta bašte jebim? Imam ja gore sam na uzoru. Niješ ovdje imat ništa, evo. Neću ništa, ovo je sve put. Ovako, kako ovo doživim, to je put. Eto, uglavnom imamo gdje stav kuću, jel tako? Ja. E sad, ako se dogovorim s ovim ramom, tu ću ja možda napraviti ištavicu. Malo van, ja. Ovaj, jesam ti rekao da je Ilihi rekao ovaj, pomoć? Pa, znaš, jesam nisam pričao? Nisi. A do Lihi? Oni faran su zaduženi za bagere, pa, kamione, ovo nabijanje zemlje, ja, i to, znaš. Ja vidiš kako sam prijavljena ti pretjavljena. Jesam trekao električar da se javio, ja, iz Živinica, jesmo, ima. Pa da da smo prijavljena. Imamo, eto, električar. E, to je to, eto, to bi ja ovako put i tu kuća, eto.
Pa je li ovo ono čuveno mjesto gdje ti roviš za gliste kad iš ribe pecati? Ja, ovo će se uvijek. Ti tu imaš uvijek rezervar velik glista ja. I crvić. Ovo svako baca tu. Čija su ono konjska kola dole? To je od komšije. E, ima konje, ja? Nije, ima traktora. Šta ima? Traktor. Ima traktor, nema konja, ima konjska kola. Pa ima. Pa čija ova mačka ovdje gladna izgleda? E, to je moja. Jede li ona šta? Jede, vidio je debela kuća. Pa njomu će nešto, kjeka gladna. Ja, ona se voli igrati. E. E. I tako je to, eto. E, ovo će biti put. A čiji je onaj cuko tamo? A, to je otorci. Molju, hoći, hoći. I s njim se igraš, jel? Evo. Ode, volim ja svašta, jeviga. Voli životinje, jel? Da ne volim životinje, ne volim ni ljude. Ja istan vam malo da nam pozadna nije ovo smeće, jebim. Moramo, bolje da tamo, jel da ljudi gledaju brdo tamo, fino. Ambijent, ozren, jel? I u Halda, ne gledamo vanjsku. Ništa, ne, sam gledao, šta će? Ako Buda, možda sljedeći snimak bude bio da gledamo gotovu kuću izgrađenu. Pa bit će. A, kek. Ne treba... Šta ti misliš? Pa, to ako bude, šta ti misliš, koliko su mi para skupli? Nemam pojma. Ne znaš ništa koliko para ima. Znam, a u ova 3-4 dana smo skupli najviše. Došlo je dosta svijeta iz dijaspore, dosta ti je svijeta pomoglo da iz Orhovci. A, hvala i dosta komšija. Neki su anonimni, ali ja ću pročitati njihova imena samom tebi da znaš. Ovi ja. Što su rekli da ne idu u javnost. Ja sam zapisao, tako da ti znaš za svako ko ti je šta dao, znaš. Ma ja, moj, da iđe u javnost. Ovaj Tomas što je poslao u garderobu curci, joj svemu zaboravim, ime menšćini Vinko. Ja. Tomas iz Dervin, to on u Austriji živi, pronašao sam ja dole vodu. I on ti je poslao 150 eura za kuću. Hvala mu. Eto da znaš i tu. Ja. Ma ima sve, ja tebi jedno jučer mi žena dade 50 eura, ja tebi ićem evo ti čedulja, osina i... Ti donese meni za kuću, sam sebi donio za kuću 50 eura, ja. Pa mogu da, ali to je čovjek rekao i tako je. Tako je, ako rekao za kuću, nema drugo. Ja. Imamo ovom nekom, moram ujelati, ja otić, ili će ono dobro, čovjek iz Tešnja donio ti neki dolara. Pa volio i tebe upoznat, pa rekao sam možda ćemo ti ja utrak otići. Pa, popodne, tam i negdje. I popodne, kada pa ja dođem s ja, ja. Pa ćemo otići, možda odemo i Zubaru i odemo i njemu, jel? Da, jer je april sad, Zubaru ja, rekao u aprilu, u aprilu, ja, jel za cijelo to da se pregleda. Znači, znači da mi se skocka ško kakva cura, ja, danas bi, i no, da mi se skocka ško cura utorak, njava, i zna, no, dosta fano, a da nas prepoznat na putu. Danas bi kao što vičeš kikirike, kaj ja ne mene vjet. I špice, jel, ja. I poželio si mešćini kikirike, a špica, jel. Poželio sam, svašta, ali ne. Jel, pa kako miso jediš, jel, but? Pa miso, ono je neveku lauku, malo. Malo van sa strane, jel, ona špica, ne možeš i sa strane gliskat, jel, but, pa tak. Ili kikiriki, podrob ti ovo zuba što imaš, jel. Ne, eto. Je, i čita da te čeka, hajde dođer, dođer. Utakmicu snimao ja, Keka. Ovaj me Bog zove gore. Utakmicu ja imao. Ovi bili lovačko društvo, hoće da me okčući u lovačko društvo, nema ja para za lovačko društvo. Boš se treba i pare dati za lovačko društvo. O, jo. Ja mislio to samo lovci jedu piju čovječe, ništa ne radi. Valja se učlanit, valjaš. Pa zar ono ne mogu tebe ko počasnog člana nekog učlanit pa, da ne plaćaš sanarinu? Pa moraš ti koda zađima kukir. Jaha. A kad budeš platio i ovo ono... Šta, kad se sjedi i jede to, onda ništa, evo. Ja, a kad uplatiš... Ujubim ga, ja, ti si... Jesu on tvoji fanovi ili nisu? Gledaju on tebe? Pa gledaju. O, to neka častiš, to oče više jebote. Imaju čas da ih zabavlja Keka Kilijan. Valja uzeti pušku, valja uzeti sve mogu. No, šta će te pušku, nisi ti taj ko ubija životinje. Nije što je sa mnom društva ko ubija životinje, da znaš. Pa neću ubijati tako neću više, bačke, joj, nema, ja sam protiv ubijanja životinja, nema to, ako se budeš onda učlanio... A kad zeca možeš, vidiš, divi... Ništa zeca, možeš hodat s njima, be kuški. Kuramon, ako ćeš puškom, ja se na tebe naljuti, jebi ga. Kuramon, nema onda snimanja, kuramon, nema pomoći, kuramon, nema ništa. Jel te ucijenje, jesi vidio, jel? Još sad ako kažem da budeš vegetarijanac, ujevu te, šta ćemo onda? Pa da, nemoj me na muke bacati, evo Keka. Nemoj me na muke bogati. Da bi biti lovačko društvo, ono je me ne gišta. Pa zar ti ne bi bio žao bzica?
Sad je mi žao, joj, to je prirodna pojava, ubije ga. Nije prirodna pojava, on skako će jednih s onim množicama jede kupu, za ti njega ubiješ, a on nenaoružan. Lako je pucat u nenaoružana bića. Pa to je da spojde. Pa šta misliš da on ima pušku, pa on na tebe ganja? Pa ubije. Šta misliš, neka životinska vrsta jača od nas i od nas love. Pa, love nas kumi za čeve. Divlje sinje, ovo ono, vampi, pođu, jeboga ti. Proživi život. Što živi život, ima povrća, oća čoveče, jedi jebut. Maj, ja ba vidi luka, et, sad ga moram ukinit, et. Što moraš luk ukinit, kuću valja pratit, jel? Ko je sivo lukova? Joj, pota. Voda, vidi kako je počelo. Al nemam kada kopat. Kiše, ovo ono, vidi. Je ovo slatki ili je ljuti luk? Ona je bijeli luk, evo ga gore. Jebi ga. Eto, Valjaru kačkete. Valjaru. I svi koliko imaš, možeš svaki dan jedan svaki dan jedan po jedan kačket mijenjati ovaj u 7 dana. Malo 7 komada za svaki dan po jedan. Evo stoji. Ima jedan za tebe. I sidio tamam. Je u garderoba tamam? Ja. Sve tamam znači? Ja. Eto vidiš. Imamo dve hlače. Jedna će ovu sutra i majicu jedne. Aha. Eto, zoga je, dobro da je sve tamam, to je čovjek ocijenio da to njoj bude sve tamam, znaš. Hvala mu. Da nije malo, pa eto, bela je onda mora keka Kilijanu s ja, nuribe. Ja, sam ja dobio škakve, divi. Što je tu, škorpion neki? Pa škorpion je, jebo ga ti. Što mi jedna je ljude. I nego šta ti keka misliš, kad mi mogla u kuću početi praviti? Pa eto, a? Oko 2. maja. Oko 2. maja bi ti da se pravi. Odmah, ovo, farana i od odmah. Znaš kako, ja mislim do 1. juna da bi mi mogli pare skupiti ako ljudi počnu davati ovako ko što sad dava. U junu, kako hoćete. I ako bi se ovi domaći malo bolje potrudili, ja mislim da bi kuća mogla brzo nikti. Brzo će ona nikti. Nego ovo većina svijeta iz dijaspore daje. Znaš, ovo sad je dosta svijeta, došli iz dijaspore i na odmah. Ja bi volio, ja bi ovo sve brzo skinuo. To bi poravno u agru dijelo, tu nanomu i ati, to je to. Dobro, poravnati, jel? Da vidimo da se šta radi. Ajmo sutra farana zvuntnik ravna jebimo. Pa ajmo. Ajmo bjeda nešto. Ajmo ona faravnat, boli nas čošak jebimo. Evo, halo, skini, sve to ruši jebimo. Imamo je hol, gdje ćeš ići u holo koji sad skinimo? Ano, dolo, komši imao. Imaš dole, jel? Da ovo ti je komšija, jel, dole? To mi je najbolji komšija, jel? Ovo je dobro. I to je dobar komšija. Pa šta ćemo, ili ne rušimo kuću, jel da sad, kad budemo pravi? Neće se rušiti. Tu će živi dok se kuća pravi, jel? Ovdje ja pravim kuću, bo. Ja da ovu ostavim na staru. Neće se ni rušiti, ostaće, jel? Ona će se kasnije rušiti. Kad se napravi ova, jel? Kad se ova napravi i kad ja ne idem, ova se ruši. I nju srušim, čao. Znaš sad? Ma znam, kjerka je. Jebo ga ti. Nju samo od ozgoda. Narode, požurite se uplatama za naše keku Kilijana da mu što prije kuću napravimo da ga ne ufati još jedna zima, jel tako ja, keka? Je. Ako te ufati još jedna zima, jebi ga, onda ništa nismo, kažeš, uradili. Uradit ćemo nekad, jebi ga. Pa eto, da nam je do zime, ja bi bio sretan kad bi to uspjelo napraviti. Jo, jesmo lijepi. Ako ljudi, ovaj, jesmo lijepi? Jesmo lijepi. Jesam lijepe frizure? Ja. Da vidim, kod tebe. U, tebi lijep kačket. Eto, sad je. Još bolje, a? Imaš ti šta da kažeš za naše fanove? Eto, hvala im svima, zdravi mi živi bili i to mogu pomoći. Ne pomognu ako mogu, ako ne mogu, šta ću i njo. Ako mogu, ako ne mogu, ne gledaju, neko gledaju, ne gledaju naša videa, jel? Ma, ne gledaju. Hoće mi ljeto snim šta kako ti ide šibe pecati, molim. Dosta mi pomoći, da nam većinom tu kuću napravde da malo slobodnija videa snimamo, nije samo pomoć, snimamo pomoć i kako keka živi, jel de? Više dosadili smo ovim fanom, jel de? Samo pomoć, ali šta ćemo ova 2 mjeseca
moramo apelirati da to što prije završimo, pa, da se ne razvuče. Pa eto, odmah sutra krenite. Ćemo zvat Farana, ne krade bajer. Ili da čekamo 1. juni. Pa eto, čekat ćemo. Ja sam nekako, došlo mi u glavu od 1. juna da krene radovi i to da bude do avgusta sve gotovo. Pa eto. Da se to ima kad i sušiti i sve, pa da ćemo skupiti dovoljno novca. Pa eto, s Božjom pomoći, daj sreći. Pa ću ja ljudima da objavim za dva dana koliko smo zaradili. Ja ne znam kad ću staviti ovaj snimak. Možda tek kroz 10 dana. Hoćeš biti u utorak opet u emisiji. Da vidimo koliko šta leglo i tako. Jelde? Eto, pa to čekujem. Ja mislio to bez tebe narodu da kao. Ne, hoću reći bez tebe. Ja. Daj tebi znat koliko ima, ja neću da ti kažem. A ti sad da rekli. A ti znaš da moram reći pred fanovima, jo, koliko ima. A ovako, držim te kuna i glava. A da ti me reći ko je ti rođen? Ko, ja? Ja ću Škorpijom. Blizanac ja. Aha. Ja, u meni su dva čovjeka. Dva čovjeka u meni, blizanci, sidio. A šta si ti u horoskopu? Šta si ti u horoskopu? Bik. Uju, pa ti si opasan čovjek. Voliš bost, jel? Ja, da smijete. Čekaj, kojeg ste aprila rođen? 25. aprila. Hej, poštovani gledalci. Poštovani gledalci. Keki Kilijanu je rođendan 25. aprila. Što bi ja bio sretan da mu šta poklonim od 25. aprila, kuća krenula 25. kad bi uspjeli skupiti do 25. A ja nema koga počastiti, čime ću počastiti? Ima, na banci, uzijet ćemo 50 eura ako treba. Ne može to za kuću. A možda će ti neko dat na crkavicu kakvu, jel da? Ako počasti, dobro, ako ne počasti. Znači, Keki Kilijan je rođendan 25. aprila i moram ovaj snimak znači staviti u aprilu da gledalci znaju. Znači, pa eto, poštovani gledalci, ako neko želi da obraduje našeg Keku Kilijana za rođendan, bujrum, tu je, 25. april, upamte taj datum. Ja jebo ga, zna. Najbolje godine. Koji je to godina Keka, 25. aprila? Pa zašto i drugo. 52. Ja. Još 4 godine i jao penziju. Jega. Ništa Keka, odo ja, eto, došao sam sam da te to donesem, biciklo i tu dijetu. Za hvala fanom, eto. Hvala svima, i tebi, i Flopu. I komšija ti je poslao biciklo, eto. On je tu gore, jel' de, stanuje? I on tu gore stanuje. Koji? Komšija taj. Koji? Denis. Denis, jesno. Jeste, ovdje. Denis Vrkić, ja mislim da je to Curca poslala. Curca je neki dan donijela njegova 50 maraka, bit će u emisiji. Prva učenca koja je donirala, kaže, ona lično došla i dala 50 maraka za kuću. Aj, svima. Aj, Keka, vidimo. Aj, care. Aj, pozdrav. Aj, živim. Nemo šta sa hatem. A, srce. Zaboravio sam. Šta je bilo? Onaj Draševi Enes. Ja. Kako sam prezivao, Draševi? Ko? Kako? Eset. Eset. Draševi rekao Lamperiju sve za kuću. Lamperiju rekao dat? Ja. Kuća da će Lamperiju. Kad bude kuća ova. To nova Lamperija, ali šta? Je ona brend tu ili? Znaš ti njega, ba. Ja je zavrano sam prezime. Pa šta, čim se bavi? Bavi se Lamperiju. Pa da nije onaj karnišle što pravi? Ja, ba. Kako na njima vi, Osmanović, ja? Osmanović, stade kraj mene. Kako, Ešef? Esed. Esed, jest. Pa šta je on rekao? Kaže da ću su Lamperiju za ovu okolo kuće. Ovo što ide ispod krova, ja? Ja. Čuo kao da se hoće kuća nam kavi, su tu Lamperiju što treba gola za sve. Ovo za krova, ja? Ja. Na strešnicu i to, ja? Ja. Okej. Ajde, eto onda računamo i na to. Ajde. Ajde, pozdrav. Aj, zdravi, živi. Aj, čao. Ajdi. Sakri biciklo da ti ko ne ukrade. Neće, ne, neće. Ti to ima tablicu, jel? Ima tablicu, daći ga na pogledu. Kolo, kako je se umorila? Make, dobro je danas. Kako je kraju? Danas je pauza, dobro je. Ajde, posalavi ga. Okej, le. Aj, zdravi, živi, jel? Ajdi.